Dobar dan, Predraže. Bog se javi. Da, istina se javi. Evo nas u ovaj lepi, vedri, malo prohladni, ali jedan od najvećih i najsvetijih praznika u Srbalja, a to je dan Svetog Jovana Krstitelja. Ja znam da ti voliš istoriju, a voliš i pogotovo istoriju crkve i svetitelja i raznih događaja koji su se događali. Kaži ti nama nešto lepo i zanimljivo. Prvo, što je Sveti Jovan toliko značajan? On je zapravo uz Hrista i Bogorodicu treći, kako da kažem, svetitelj koji se najviše slavi i najviše ceni. Ja bih samo, pošto sam me nadio da mi kažeš Bog se javi, je li to koliko da kaže, pa da povežem s tim, zato što se današnji Sveti Jovan koji mi slavimo 20. januara, u stvari je Sveti Jovan ima tri dana u godini kada ga koje se po njemu obeležavaju. Jedan je ovaj koji je vezan za bogojavljanje, znači dan posle bogojavljanja. Drugi je 24. juna kada se obeležava rođenje Jovana Krstitelja, ili naš narod, što bi rekao, je tako, Sveti Jovan letnji. I treći je dan obeležavanje smrti Jovana Krstitelja, ili kako se to lepo kaže, usekovanje glave Jovana Krstitelja, koje je 11. septembra. Sad ajde da malo samo skrenem sa tog Jovana na početak. Vidiš, ako gledaš ovako, ajde, među narodom, što bi se reklo, i kod nas i u svetu, od ovih crkvenih praznika, znači nema tu dileme i konkurencije da je najveći praznik hrišćanski koji postoji, znači vaskrsenje Hristovo ili Vaskrs. Ali sada, ako bi gledali, Bože me oprosti, sada to da rangiramo, pa koji je drugi praznik među narodom u tradiciji i tako dalje, naravno da je Božić koji se tu najviše slavi i kod nas, a pogotovo na zapadu. Međutim, kod teologa gotovo jednoglasno je drugi praznik bogojavljanje, a ne Božić koji čak tamo spada među neke i niže. A bogojavljanje je, znači, praznik je onaj koji obeležava kada se na reci Jordan javio Bog, kada je Hristos dolazio na reku, da je Sveti Jovan krstio narod, pa je on došao tu da se prekrsti, pa se onda javio, ajde da ja skratim to, tu priču, da se u tom momentu u Svetoj Beli Golubi javio se Bog da saopšti svima tamo koji su bili glasom da je ovaj koji je došao u stvari Sin Boži. To je sada, i zato se to smatra za u stvari najveći praznik posle Vaskrsenja. Čak ja sam gledao i neki odličan dokumentarno igrani film o Isusu Hristu koji je počinje, film počinje tako što Jovan krsti narod tamo na Jordanu, tako počinje film i u tom momentu dolazi Hristos. Znači, to je početak filma i odlično je izabran za početak, kažem ti, taj detalj koji je u stvari najznačajniji, jer praktično je Hristos posle toga kreće propovedi. I sad ovo što si ti meni rekao, Bog se javi, znači mi se, znači, hrišćani, kao što se, jel tako, imamo da Hristos se rodi, Hristos vaskrse i Bog se javi na taj praznik bogojavljanja. I šta je sada, eto, da kažem, jedno zanimljivost, a opet ja to ponavljam više puta i volo bi zato malo o tome da kažemo, jer je stvarno, ne kažem među našim slušalcima, ali među narodom, naročito mlađim, je stvarno jedno jadno i žalosno poznavanje i opšte kulture, a u okviru te loše kulture i hrišćanstva ili pravoslavlja, kako god hoćeš. A ne mislim ja da sad treba narod, ne znam koliko, da čita sve te knjige i sve da zna, ali one najosnovnije stvari, stvarno je sramota da se ne znaju. I pre jedno dve godine u politici je izašao, baš na bogojavljanje se potrefilo, da je uz politiku išao i neki, kako bi rekao, ilustrovani deo. Oni kao ubace to neku kao magazin. Jedan magazin je bio na dve strane u boji o bogojavljanju i naslov Hristos se javi. I ceo tekst. I onda sam ja napisao, a pazi, to objavljuje, znači, ajde, kako bi ti rekao,
ipak hteo ne hteo najpoznatija novina ovde koju imamo u Srbiji, najstariji list na Balkanu, razumeš? I sada koji je, ipak računaš da je najozbiljniji i najcenjeniji, oni omanu totalno u naslovu, jer nije se javio Hristos, nego se javio Bog da kaže da mu je Hristos sin totalno omanjeno. Ja onda pišem tamo, znaš ono gde imaš ono kao komentari, a inače te komentare nikad ne pišem, i napišem im kulturno komentar: slušaj, omanuli ste u naslovu, omanuli ste potpuno, javio se Bog, nije se javio Hristos. Dobro, i dodam da je sramota da za politiku list sa tolikom tradicijom može taka debela greška da se napravi, i naravno to nisu objavili. To nisu objavili. E, eto, samo to je kao neki uvod o jednom stvarno žalosno niskom nivou poznavanja. Meni je još gore bilo kad sam bio kod nekog, pre jedno par godina sam bio na nekoj slavi, ne na nekoj slavi, ne, nego slavi Svetog Jovana, koje kažu, ne znam, kažu da je da, statistike, je li tako, da idu Jovan, Nikola, pa Sveti Đorđe. Nikola, Jovan, Đurđe. E, znači u vrhu je popularnosti kod slava. Ja sam bio na jednoj toj slavi i onda usput pričam sa, na primjer, srednjoškolcem koji je, kome je slava, u stvari otac slavi, on je tu. I onda ja ga pitam onako iz zezanja: znaš ti nešto od Jovana Krstitelja? On kaže: pa znam da je svetac. Pa ja kažem: jel znaš nešto osim toga što je svetac? On me pogleda pa kažem: ne znam. Ali ako je čovjek sklon nekoj književnosti ili čak čitanju, Sveti Jovan je čak po meni, ajde da ne kažem najzanimljiviji, ali izuzetno zanimljiv kao istorijska ličnost. Ima za njega, verovatno su napisane mnoge knjige, ali stvarno kad bi se neka knjiga napisala da skupi sve što je njemu napisano, ne mislim sve, nego da izvuče najznačajnije stvari, to bi moglo da bude jako zanimljivo. Jer u Svetom Jovanu, pošto imamo mi 5-6 Jovana svetih, razumeš, pa sad govorimo o Krstitelju. Znači, Sveti Jovan Krstitelj, imaš jednu priču o njemu, to je priča iz Svetog Zaveta, jel tako? I mi, valjda pravoslavci, trebamo da pričamo, i to je to, i imaš u Evanđelju i svuda se govori o Svetom Jovanu. Druga je priča, istorijska priča o Svetom Jovanu, koga čak i, što nije slučaj sa Hristom, savremenici, istoričari, Flavije, na primjer, piše o njemu. I treća je priča koja postoji kod drugih hrišćanskih, da kažem, ajde da ukažem, sekti kao što su Mahajanci, znači koji imaju svoju drugačiju priču o Svetom Jovanu. I onda kad sve te priče čuješ i pročitaš, vidiš da je stvar poprilično zanimljiva, zato što je, na primjer, za života svog Sveti Jovan je bio da kažem poznatiji, ajde da upotrebim taj izraz, i popularniji i poznatiji lik nego što je bio Isus Hristos tamo u Galileji gdje je živeo. Međutim, naravno, posle vaskrsenja Isus je postao, znači, sada prihvaćen kao sin Boži, dok Jovan nije, tako posle je bilo drugačije, ali za života je Jovan bio veći i ozbiljniji lik nego sam Isus. I onda tu sada po meni, ajde, ne znam kako da se zaustavim, koliko o tome da pričam, ali što sad je, pošto mi smo ovako, nas dvojica nacionalisti, pa uvek pričamo više nešto što je vezano za Srbiju, ja bi onda rekao, znači, da, znači, kako priča postoji, znači, posle, tu je malo i različita priča o smrti samog Jovana Krstitelja, jer jedna je priča koja je u Novom Zavetu, kako mu je odsečena glava, kako je ova pevačici doneto na tacni i tako dalje, a druga priča da je u stvari isti je nalogodanac, samo je priča malo jedna, druga, drugi, ali Herodot, koji je bio tada car, ga je ubio i gotovo sigurno razlog smrti je bio da je bio izuzetno popularan i da je kučko na pobunu.
tako da ga je ovaj jednostavno brutalno likvidirao kao nekog, ajde da kažem, ovaj protivnika. E kad je, e sad je priča šta je sa telom Svetog Jovana. I uglavnom je tu priča ovako, kako bi ti rekao, najozbiljnija, da je njega apostol Luka hteo to telo ovaj da prebaci negde ovaj u tadašnju Grčku, gde su Grci živeli u stvari, ili u Malu Aziju. I onda je tu priča uglavnom da je on uspeo telo u stvari da prebaci samo ruku koja se čuvala u Carigradu do turskih osvajanja, jel tako? Ali je nestala, kako bi rekao, Turcije nisu uzeli, nego je odneta iz Carigrada. E sad, najverovatnije, kako sad priča ide dalje, da su je odneli malteški vitezovi i prebacili na Malto. Inače, ajte, zanimljivo je da je Malta zemlja koja je zaštitnik Sveti Jovan. Onda ta ruka, jel tako, kako posle kažu dalje priče, kada je Napoleon osvajao Maltu, da ne bi Napoleon uzeo ruku, onda su je malteški vitezovi odneli u carsku Rusiju, u Petrograd, a kasnije je tu ruku car poklonio Srpskoj pravoslavnoj crkvi i eno je čuva se u Cetinskom manastiru. E, to je sada priča. Čak sam ja negde pročitao da su bila neka i DNK ispitivanja ruke i da svo datiranje ide na to vreme, razumeš, prvi vek posle posle nove ere. Znači da ozbiljno je ta ruka istinski kako relikvija, za razliku od mase drugih relikvija koje su falš. I još dve relikvije uvezene sa Jovanom se negde čuvaju, jedna negde u Italiji, druga u Francuskoj, ali ova koja postoji u manastiru Ostrog je, kako bi rekao, izuzetno ozbiljna relikvija. I sad zavisi kako ko gleda, i to ti ajde sada. Nije u Ostrogu, nego na Cetinju. Na Cetinju, izvini. Ali sada, kad ti gledaš, pazi, te priče, inače, ajde sada da se vratim na to, te priče o relikvijama su, znači, bile popularne izuzetno u srednjem veku i sad su, zato što su bile koje te hrišćanske relikvije bile za crkvu, i to govorim uglavnom i gotovo jedino za katoličku, bio odličan izvor para. Znači, ako sad oni izmisle, na primjer, u nekoj crkvi da imaš, ne znam, od Bogorodice neki pokrov ili ne znam šta, i onda se tu masovno ljudi dolaze, oni prave vašare, uzima se lova neverovatna, ljudi to dolaze. Znači, to je bio jedan ozbiljan biznis. I onda su dve najpoznatije relikvije, naravno, je ono Torinsko platno u koje je bio uvijen krst, i drugo je bilo Longinovo koplje koje se, mislim, čuvalo negde u Beču. I sada u najnovije vreme, pre 10 godina, je sada došlo, pošto je nauka napredovala, pa su onda radili datiranje te dve najpoznatije relikvije, da kažem, svetske, i obe su se pokazale kao falš. Obe, Torinsko platno, to gde i sad ide narod, je negde iz 11. 12. veka, a ovo Longinovo koplje originalno je iz 8. veka. I onda saberi oduzmi, najveća relikvija hrišćanska na planeti Zemlji, koja sad postoji, a koja je potvrđena da je originalna, je tamo u Cetinju. A to, na primer, ajde da ti kažem, mislim da jedno 80% ljudi u Srbiji ne zna. A što je najgore, eto, pola zna da je Palma našao, kupio neki kamen u suvenirnici, pa donao u crkvu i stavio u stakleni kolček, pa napisao da je to kamen koji je gađan Hrist. Eto ti, mislim, koje nimamo te budalaštine da jedan novi donese i bogohulno ga prikaže kao kamen koji je gađan Hrist. To je strašno, znači, to je bogohuljenje. Dok s druge strane imaš najveću relikviju koja postoji u hrišćanskom svetu, a da
o tome se ne zna. I opet, ajde sad kad sam se već zaleteo, možda sam to već jednom rekao, da ponovim, po meni to je ipak treba da se zna. Znači, u negde kod Diminacijuma je arheološko nalazište, mislim da se zove tako na Ž prema Židovima, Židov ili tako nešto, zove se arheološko nalazište i tamo je nađeno, i to je, ja mislim, izloženo u Diminacijumu, tamo su našli jednu kutiju u kojoj su dva prstena. I kutija je pripadala episkopu, kako bi rekao, vladici ili tako nekom visokom crkvenom činovniku koji je to prstenje koristio za venčanje. I na jednom od tog prstena je znak ribe, hrišćanski, i to i sad šta je zanimljivo kod toga, izuzetno je zanimljivo kao kod onog obleki tapea, ne bi to bilo ne znam koliko zanimljivo, nego je zanimljivo datiranje na prvi vek. Na prvi vek. I po tome, prvo, to je najstariji znak hrišćanski koji je nađen na ovim našim terenima, znači ovaj iz prvog veka. I ko je mogao u prvom veku da ima taj znak? Samo apostol. Apsolutno samo apostol. Znači, ovaj, neko od apostola koji je išao iz Rima ka verovatno tamo Anadoliji, na svom putu je išao i crkve, apostol Pavle je te crkve usput osnivao i ovde, kako bi rekao, širio hrišćanstvo. I onda, pazi ovo, ti prenosim nešto što sam ja čitao, ne meni palo na pamet. I o tome je naročito govorio pokojni arheolog i predsjednik arheološkog društva Srbije, znači jako poznat Janković, koga su gurali sve u stranu zbog toga, jer je on dokazivao da je naša crkva, ovoj kojoj mi verujemo ovde, Srpska pravoslavna, u stvari apostolska crkva, jer su apostoli prvi koji su ovde hrišćanstvo doneli. Međutim, ovi naši to ne prihvataju, nego smatraju da su nam hrišćanstvo kasnije doneli misionari dole iz Grčke koji su dolazili tamo od Ohrida, Soluna, pa onda krenuli na sever. Međutim, to prstenje je tu nađeno. Eto, sad sam ti ja zaletao se u celu priču, zato eto, povodom Jovana Krstitelja koji je koga toliko slavimo, dobro bi bilo da bar oni koji slave, eto, bar domaćini koji slave, da nauče nešto o Jovanu Krstitelju i da znaju da je najveća relikvija, jel tako, planetarna ovde na Cetinskom manastiru, i to ruka koja je Hrista krstila. Jel ti ako gledaš, što je najzanimljivije od ova četiri evanđelja koje govore o Hristovom životu, sva četiri, obično znaš neki događaj je pomenut nekad u jednom, nekad u dva evanđela, ali to Hristovo krštenje na reci Jordanu je pomenuta u sva četiri evanđela i gotovo na identični način, osim što su se neke reči šta je rekao ovome malo nešto različite, ali taj, znači, događaj je u svakom evanđelju pomenut. I znači, Hristos je, eto, tu je priča ista, znači, Jovan koji je bio asketa, što bi se reklo, jeo tamo šumsko voće, šta je nalazio, i koje je najverovatnije od Esena dolazio, i koji je između ostalog, znači, ono što nam je Jovan donio u hrišćanstvo, to je post, na primjer, koji je on donio, i krštenje. To nam je od Jovana stiglo, direktno od njega. Zato imamo i krštenje i post. Ali, znači, u toj priči je zanimljivo to, znači da je on krstio tamo u Jordanu, ono što je radio svaki dan, masovno je krštavao narod, i naišao mu je Hrist, kome je uzeo ruku i stavio na njegovu glavu i krstio ga. Znači, ta ruka koja je krstila Sina Božijeg, enog je u Cetinskom manastiru. To je najveća relikvija koju imamo. Sad možemo pričamo još o Jovanu. Meni je, na primjer, ajde da dodam, kad sam se zaletio, zanimljivo je, znači, da je bilo dosta njih, sad ih ima manje, koje su Jovana smatrali za proroka, a ne Hrista, i smatrali su da je Hrist u stvari njegov učenik, a ne ovaj njegov. Dobro, to su oni johaniti i tako dalje.
opet je možda i zanimljivost da rođenje Jovanovo koje se slavi 24. juna je solstit, znači dan, najduži dan u godini mu je stavljen za rođendan, što je verovatno neko povezivanje sa paganizmom, jer u paganskim vremenima je to dan koji se najviše slavio kad je dan najduži. I druga stvar, opet i neka je zanimljivost, da je na dan taj, na rođenje Svetog Jovana 24. juna u Londonu 17. je stvoreni su masoni, da tako kažem, ajde uprošćeno, ili stvorena je velika loža Londona i Westminstera koja je kasnije prerasla u jedinju veliku ložu Engleske. Znači i masoni Jovanovo rođenje su na taj dan napravili rođenje i svoje organizacije i oni ga poštuju ko najvećeg sveca. Tako da kad to sve sabereš, razumeš, i ove pagane koji na neki način su povezani sa njim, pa ajde i ovi masoni, pa onda i ovi jovaniti, pa naročito manhejci koji su tamo bili jako uticani u to vreme, pa naravno i hrišćani, kad sve to sabereš, onda je Sveti Jovan ovako, baš ovako jedna izuzetna istorijska ličnost i lepo je da ga pomenemo. Nismo ga nikad pominjali, pa mislim da nije, ajde valjda izgubljeno vreme da nešto kažemo na ovaj dan i o Svetom Krstitelju. Nije, naravno, i drago mi je da si to ispričao. Doduše, u tvojom stilu malo brda za dola, što bi se reklo, ali u svakom slučaju bilo zanimljivo slušati. Sveti Jovan, kao što smo na početku rekli, je jedan od najznačajnijih svetitelja u hrišćanstvu, i ono što je zanimljivo, to je sigurno da njega prihvataju ne samo hrišćani, njega prihvataju i muslimani i jevreji. I to je, da dodam apropo onoga, da je zapravo ruka Svetog Jovana Krstitelja koja se nalazi u Cetinju, zapravo zato je najveća svetinja među svim religijama. I da kažemo, neki tiha patnje i nedosanjeni san mnogih da se dočepaju. I ima ona divna priča da pošto je ona pripadala, bila je na čuvanju, pošto je ruski car je dobio titulu, mislim, grand komandera krstaša, odnosno ovih malteških vitezova, i kao tako mu je predata na čuvanje, on je optočio, ona je bila optočena dragim kamenjem. Posle rata je to kamenje kod nas volšebno nestalo, ostala je samo ruka. Eto, taj ko je to bolje da je uzeo ruku, ruka na tržištu ima neprocenjivu vrednost, znači kad bi se pretvorila u pare, sigurno je da bi mogla da reši sve dugove ove zemlje i još mnogo toga da se zaradi na njoj, da bi neki bi dali bukvalno sve što imaju da se dočepaju, zato što u tim nekim ritualima ezoterijskim ona bi imala izuzetnu vrednost, upravo zato što si sam rekao, i jedina veza sa živim Bogom. To je jedina, da možemo sigurno tvrdimo, jedina relikvija koja je bila u kontaktu sa živim Bogom i koja je krstila, naravno, Sina Božijeg. Tako da, super je pričica, nadam se... Evo, samo da kažem ovo što si ti rekao, pa da potvrdim. Znači, u islamskoj tradiciji, znači, prorok, koga mi, ovaj čovjek koga mi zovemo Jovan Krstitelj, oni ga zovu prorok Jahja, ja mislim, Ibn Zakarija, jer mu je Zakarija otac bio, znači Jahja sin Zakarije. Znači on je deo i na neki način i u Kuranu se pominje, tako da jeste ovako tako Jovan izuzetan lik. Ali opet ja polazim od toga da bi lepo bilo da cela priča je meni poenta da je žalosno da nije samo tu Jovan Krstitelj jedini, razumeš? Ti ovde da kreneš među svet pa da pitaš nekom za neke da pitaš ovu omladinu da ti kaže nešto, ne znam, o Živojinu Mišiću, ne znam da li bi znao da kaže bilo šta osim da je bio vojvoda, ako bi se i toga setio, ili da pitaš nekog o Milankoviću po čemu je on poznat,
nažalost mislim da bi jako ljudi malo znalo, pa eto tako isto tu na neki način ubrejam i ovaj Svetog Jovana i posljedica da smo tako pukli ko što jesmo, ali to je što je najzanimljivije, jedno smo valjda o tome pričali, ovaj, tako je što je najgore u celom svetu. Ja sam se, pazi, jednom iznenadio, ovaj, na primjer, radio sam u Australiji sad u nekoj firmi i to kao u tom momentu kao radnik, fizički radnik sam radio jedno vreme, bila odlična plata, radio sam, proizvodio Toyota, kako bi ti rekao, fabrički radnik, ali bio neka kontrola. Sad šta je tu zanimljivo? Tu je zanimljivo da je to bila fabrika da su bili, uglavnom su radili emigranti i ovi mladi Australijanci. Mladi rođeni pravi ovi Australijanci i emigranti, razno razni Makedonci, Crnci, Belci, ne znaš odakle nisu došli. Ja sam sad njih sve upoznao. I tu ti dolazi, na primjer, neki ovaj Vijetnamac koji je došao iz džungle vijetnamske, ja sećam se Nguyen, su oni sve, svi se prezivaju Nguyen, to je treće prezime po popularnosti u Melbourneu, jer je svaki ovaj Vijetnamac Nguyen, i ja sam upoznao tog Nguyena, Nguyen je završio valjda neku srednju školu, pobegao iz Vijetnama i tu se zaposlio, on radi kao radnik, žena pere sudove u nekom restoranu. I s druge strane upoznam, znači, Australijanca pravog rođenog koji je završio srednju školu i nešto mulju ovo ono i sada 12 razreda škole, kako bi se reklo, i sada počeo da radi u toj fabrici. I onda da se zaprepastiš, ovako da se zaprepastiš kad pričaš nešto, ajde, o istoriji, politici, ne znam koliko, ne znam koliko mnogo, ali onako nešto zahvatiš te teme, ovi Australijanci pojma nemaju. Pojma nemaju, apsolutno pojma nemaju, dok ovaj Vijetnamac, da vidiš, nabada je, on zna, pazi, zna i neke, čuo za Dostojevskog, Marksa, Engelsa, naravno zna, to su mu glavni, zna ove američke predsjednike, na primjer, ne znam, Nixona i tako dalje, kad nešto pričaš ovako, najšire čovjek zna, ovi nemaju pojma, ovi nemaju pojma, a pazi, kad vidiš, onako, na prvi pogled pomislio bi naravno da je drugačije. Ovaj došao iz džungla, jebote, odakle, ovaj Vijetnamac, onako neki dilea, totalno, ova je tu rođena u Australiji, znaš, završio škole. Međutim, kad dođeš do te blago opšte kulture, vidiš da je što je najzanimljivije, ovaj koji je rastao u tom komunističkom totalitarnom režimu, u stvari dobio neko znanje koje na ovom zapadu nema. I sada ja mislim da taj virus, ta zaraza koja je krenela u zapadnom svetu odavno, da je gluplji narod bolji, mnogo je bolji narod koji je manje obrazovan i koji manje zna, mnogo je bolji za podanike, kako bi ti rekao, zato što je lakši za manipulaciju, lakše se s njim manipuliše i onda svesno se ljudi ne obrazuju kako treba. I praviš onako poludebile, razumeš, koji ništa ne znaju, jer su oni lako mogu da kod njih možda prođe šta god hoćeš jednog dana ako treba. Možda prođe ovaj, eto, pitanje je, na primjer, da li bi ti si, ajde, uvek malo više od mene bio opterećen s tim, ali na primjer, evo ti ova pokazna vežba, velika pokazna vežba sa virusom, ovaj, gde su izmaltretirali narod svuda. Opet pitanje je koliko bi to i prošlo da narod ima opšte neko bolje znanje i najosnovnije stvari ovdje, evo ti kažem, a što narod ne zna ništa od istorije, nego naš narod, vidim po meni, ako ih pitaš nešto najosnovnije medicinski, šta je zdravo, kako ovo, ono, to su ti sve vesti koje narod ti priča, šta je čuo na Hepiju kad je bio neki gost. I sad je na Hepiju bio gost i on je rekao, razumeš, ako imamo, ne znam, veliki kašalj, najbolje da jedemo, ne znam, bundevu sa sirom, i onda će oni svi sada pričaju, bundereva sa sirom je najbolja za veliki kašalj. Jer nama je to, to nam je informisanje. Naravno se informiše tako što sluša ovoga tvog prijatelja iz Mi Nestorovića ili onoga Miroljubo Petrovića, i to su nama sada školi. Odatle se nešto saznaje. I zato imamo ovu poslu, evo sad ja se raspričam, ali cijela stvar, i zato imamo tu tužnu stvar da neki klinac kome je taj Jovan Krstitelj, ako ćemo tačno, zaštitnik
plemena njegovog, da ono njemu ništa ne zna. Ali dobro, promijenit će se i to jednog dana. A vidi, da, ti si u pravu da je školstvo uništeno i da je to je zapravo, mislim da ćemo imati jednu tema koju će dotaći upravo to. To jeste najveći problem danas, ali vidi, kada se radi u krsnoj slavi, ja ipak mislim da to dolazi iz kuće. Znaš, ne možeš ti da očekuješ od tog momka kome je tata možda prvi put sa, ne znam, 30-40 godina počeo da slavi slavu, kome se deda odrekao slave da bi, ne znam, mogao da uđe u partiju ili da napreduje na poslu ili se stideo da mu dođe pop ili izbacio popa iz kuće ili nije hteo da ode u crkvu zato što to nije bilo tada moderno, ne možeš ti da očekuješ da on to zna. Jer da postoji kontinuitet, njemu bi njegov deda pričao o Svetom Jovanu, sigurno nešto je deda načuo. Da postoji kontinuitet, otac bi mu pričao o tome, dao bi mu neku knjigu, nešto bi ga zainteresovao, znaš. Ja ipak mislim da to potiče i dolazi iz kuće. I nije nama toliko sistem, kada imam jedna dobra rečenica, kaže, rodili ste i napravili kretena, a onda vam je sistem kriv. Znaš, ima istine u tome. Prosto, ja ne mogu da prihvatim da dete koje, ako se slavi u kući, da on ne pita što mi to slavi. Znaš, majde budemo banalni. Šta mi to slavimo, ko je taj svetitelj, zašto on, šta, kako, nekako. Deca su ljubopitiva, znaš, ali ako ti se njima ne odgovaraš i ne radiš, ako im ne odgovaraš na pitanje, naravno ću dobiti male kretene koje će da vas pitava, ne znam, TikTok i šta ti ja znam, Instagram i sve ostalo, već šta ima. I što ti kažeš, najveći, kako da kažem, neprijatelj te omladine, upravo te Miroslav Petrović, koji ih je zaluđivo, čovjek je adventista, zaluđivo ih je o tome. Oni su mislili da je on najveći pravoslavac, on nigde Hrista nije spomenuo u svojim pričama. Znači, to je i još neki drugi, sad da ih ne spominjem, koji idu i lupetaju koje šta, eto, i taj gore spomenuti, Mesija Nestorović, tako dalje, još, kažem, mnogo ih ima. I onda zato nam se to tako lako plasira. Ali opet, kažem, sve to polazi od kuće, znaš, ako ti ne naučiš dete da treba da ustane starije u prevozu, ako ga ne naučiš da ne treba da baca papirička, da ne znam, uzme žvaku ili nešto, jer to je njegovo, to igralište je njegovo, ili ako da ga ne naučiš da ne treba baš da se popiški odmah ispred zgrade, tako dalje, ili da gazi cveće, ili da lomi mlade biljke, mlade stabljike, to je onda, znaš, neće te škola tome naučiti, ako to u kući ne vidiš. A nažalost, evo ja, pošto volim te biljke, često sam se tu svađao s komšijama, što puste dete da izlomi mlado drvo ili tako, ugazi nešto, posadi se neko cveće i on. Pa neka dete se igra, pa ne mora se igrati, mislim, nima toliko prostora, ne mora se u ta dva kvadrata majkom igrati, mislim. Znači, jednostavno, to je, kako da kažem, naša nekultura. I polazi iz kuće, nema veze ni sa, neko će reći mi smo najgori, ma nismo. Mislim, to nema veze ni sa narodom, ni sa nacijom, nego prosto je to, nema roditeljska i jednostavno roditelji su za to krivi. Naravno, škola ti neće to popraviti, ono, veronauka koja je uvedena, kako, gde, bilo je, znači, dobrih i divnih nastavnika veronauke koji su se trudili da nešto deci prinesu, bilo je onih koji su to radili onako prosto nezainteresovano. Sa druge strane, imali smo učitelje i nastavnike koji su forsirali građansko i govorili da treba da se više bave deca tim građanskim vaspitanjem, manje veronaukom, tako da je sad odnos, ja mislim, sigurno jedno 60-40, ako ne i 80-20 odnosu na građansku. Tako da sve to kad se poveže, dobijemo taj proizvod da ne znaš, u stvari slaviš neku slavu, misliš da je slava krkancija, društvo, zezanje, živa muzika ili ne znam, a u stvari ne kapiraš zašto su to tvoji stari slavili, šta zapravo slaviš i zašto to treba da slaviš i da prineseš dalje. E, zato imamo i ovo što smo imali, ne znam, nekakve lomače po ulicama, paljanje guma,
i sve ostalo, ovaj, kako da kažem, nešto što zaista nije u nekakvoj našoj tradiciji, i sa druge strane neke bahanalije koje, ovaj, mesto da se pomogne nekom sirotom detetu ili nekome da se te pare koje ćeš potrošiti na neko iskazivanje, da si ti neke baje odnesi, pomozi neko sirotinji, mnogo ćeš više da učiniš i za sebe i za svoju zajednicu, a najviše za svoju dušu. E, ja bih sad teo da ti nabacim, što bi se reklo, da nešto kažeš, a ja da napravim uvod. A taj uvod je da, pošto sam živo 30 godina u Australiji, koja je na južnoj hemisferi, znači, valjda zna, da to samo objasnim, znači tamo su onako vreli i najtopliji meseci, oni koji su ovde kod nas najhladniji. Tako da su tamo baš najveće vrućine, znači otprilike januar, februar. To su onako dva najtoplija meseca gde bije temperatura 40 i jače. Zato ako eto, ko plati ovaj Australian Open koji je negde u januaru, može često da vidi da tu dođe temperatura i do 40, zavisi ajde, od godine do godine. I znači tamo, što je sada ovako smešno i zanimljivo, tamo ovi koji događaji crkveni koji kod nas su nekako vezani za sneg i zimu, znači Božić, Sveti Jovan, na primjer, i Sveti Nikola, ajde i to, mi smo, na primjer, sećam da smo kod nekog čoveka slavili Svetog Nikolu kad je bilo 40, a sva sreća bio neki air condition koji je nas je jedva oladio. Zamisli, eto, šta ti je zemaljska kugla. I onda, sada je tu situacija da mi tamo isto smo organizovali plivanje za časni krst i to na moru. Znači, pošto smo živjeli na moru, na okeanu, na plaži, i onda crkva u kojoj sam ja bio je bila relativno blizu okeana, na primjer, ajde na 10 minuta vožnje, i onda smo mi tamo organizovali kao i ovde plivanje za časni krst. I sad to izgleda tako što na tamo najpopularnije plaži, ali tačno ima ono drveno kao što i ulazi malo u vodu, dok, kako se zove, i mi to čak sa lokalnim vlastima, oni nam daju da je taj sad dok koji jedno, ajde, 34 metara dužine i jedno 3 metra. Molim? Ne, ništa, nastavi, iskašu se. Ne, i onda mi to organizujemo, čak dogovorimo se sa ovom opštinom da oni nama daju taj dan, objasnimo mi da imamo tu. Grci, isti oni plivaju, ali mi smo odvojeni, i onda zamisli, dođeš, plaža, ajde 30 stepeni, more, i sad ti baci neko krst i ti plivaš onako po najboljim mogućim uslovima, kako bi ti rekao, letnjim, ideš do krsta. A da li bi ti mogao da kažeš kako je to, na primjer, bilo ove godine u Sremskoj Mitrovici, slično ili različno? Hvala ti što si mi nabacio. Ja prvo bi zaista pozdravio naši prijatelji Sremske Mitrovice. Juče je bilo tačno 25 godina od kako je obnovljeno plivanje za časni krst u Sremskoj Mitrovici, što spada među najstarije, da tako kažemo, obnovljene manifestacije plivanja na bogojavljenje u Srbiji. Bilo je uspona i padova, ali eto, Bogu hvala, oni su uspeli da doguraju do 25 godina i nadam se da će nastaviti i dalje, da se neće prekidati. To su, kao i obično, grupa entuzijasta, grupa nekih divnih ljudi započela na svojim nekim trudom i radom, i eto, kasnije su se neki pridružili, neki su im smetali, kako to već biva kod nas. Ali eto, Bogu hvala, opstalo je 25 godina. Pa vidi, ja sam tu više godina bio na toj manifestaciji i mogu reći jednu stvar, juče je bilo užasno, zaista užasno. Juče je bio izuzetno jak vetar, Sava je bila nemirna, talasi su bili veliki, negde oko 140 plivača je bilo, i to što smo pričali, nekako ja uvijek kad gledam, ja se smrzavam, ono, stojim na obali, vetar je bio toliko jak. Evo samo jedan primjer, da u jednom trenutku je mene od vetra zabolela vilica, to što onako lice počinje te boli, počinje sve da te od te zime, od hladnoće i tako dalje. Međutim, to nije pokolevo, eto, kaže tih 140 ljudi,
koji su, da ne veruješ, znači da ne veruješ, uskočili u vodu, oplivali do tog broda, vratili se nazad, Bogu hvala, nikome se ništa nije desilo, znači nešto, kako da kažem, eto, za razliku dok si pričao o Australiji, razmišljam kako bi bilo lepo plivati na Bush 40, ali eto, ti momci i devojke koji su juče plivali, koji već godinama, kažem, tradicionalno plivaju, ja sam jedne godine, bilo je čak i leda, recimo, pa je razbijan led da bi mogla se pliva, ali ova je nekako, baš pričam s organizatorima, čini mi se da ova spada u red nekako najgorih godina za izvođenje plivanja, čak se razmišljalo, nije se odustalo, ali zaista ja nisam verovao da će ti ljudi da jako je dramatično reka izgledala, kažem, opet reka, ko ljudi znaju, reka je opasnija od mora, ona je brza, ona je, pogotovo kad su talasi, kad je neprimerena, gledam taj katamaran na kome se, kažem, da je centralni, kao centralno plovilo, on je jedva nekako uspevao da se održi u tom nekom predviđenom, na tom nekom predviđenom po položaju ili poziciji, kako. Zato kažem, bilo je strašno, ali to opet kažem, pozdravljam i čestitam. Zaista svaka čast svima koji su to, koji su skočili, koji su plivali, to je bilo izuzetno jedno iskustvo. Ja sam se smrzao napolju, ne znam kako je bilo njima. Mada zanimljivo je da oni kažu da nije bilo tako strašno, da je to, eto. Valjda, ne valjda, nego jednostavno kada je u pitanju volja i kada je u pitanju vera, ako je vera jaka, onda sve može da se savlada. Ja samo, ajde, dve stvari. Ajde prvo da kažem jednu simpatičnost, pa onda da kažem, na primjer, kad smo kod te razlike u vremenu i temperaturi, znači najveća proslava srpska u Australiji je Veliki Vašar, u stvari to se zvanično zove Srpski svetosavski festival, ali inače Vaša. I to je u Kamberi na Svetog Savu i tu se skupi jedno 5000 ljudi. To je onako Veliki Vašar za one uslove, dosta veliko, i slavimo Svetog Savu. I uglavnom svake jedno 5-6 godine odložimo tu slavu zato što nam zabranjuju, ako je temperatura preko 40 stepeni, onda nam zabranjuju ovi zbog požara, kao ne mogu da se prave manifestacije, to zabranjeno na celoj teritoriji Kambere, pa onda moramo to da pomerimo. Znači, Svetog Savu slavimo, znači, na temperaturi koja je uglavnom, još je Kambera, kažem, malo ovako uvučena u kopno, pa ima tu pustinske te karakteristike, i uglavnom je tu između 35 i 42-3 stepena nam dođe na Svetog Savu. I mi se tu okupimo i onda imamo, malo dalje od ove crkve manastirske, imamo, kako bih ti rekao, veliku površinu, jednu koja je pokrivena nekim krovom, kao, a otvoreno je sa strane, kako bih ti rekao. I tu se krka, jede, muzika svira, pevaljika i tako dalje, i mi se veselimo, znači na tih 30 i nešto stepeni. I samo da ti kažem šta je na meniju. Znači, na meniju je prvo burek, ako neko dođe ranije, onda obavezno sarma i naravno pečenje jagnjeće i praseće vruće, onako sa ražnja se skida na 35 stepeni. Eto, hoću da ti kažem, vidiš da gde god si na zemlji, na kugli zemaljskog, i kako ti je god temperatura i vreme, ti teraš, jel tako, po običajima praotaca. A opet mi je sada zanimljivo, znači, najnovija vest je da je i patrijarh srpski proslavio svoju krsnu slavu, ako je Sveti Jovan, i tu su mu gosti bili, pored svih ovih mnogobrojnih njegovih vladika koji svi postoje, bile su i tri značajna gosta: predsjednik Srbije Vučić, predsjednik Republike Srpske Dodik i princ Filip Karađorđević. Eto, znači, lepo je da je kod patrijarha, eto, kao što čujemo, došao vrh, da ne može veći, znači predsjednik države, predsjednik Republike Srpske i budući kralj, verovatno, ako je sad princ Filip Karađorđević, znači sledeće mu je da bude kralj Filip,
i eto baš lepo je da su se skupili na toj proslavi Svetog Jovana. To si ti sad nabacio zbog mene da bi ja postavio pitanje. Ne, nego čisto te iznerviram da te postaviš pitanje, znaš, ali cela stvar je o tome da ja lično smatram, ajde ne na ovom događaju, nego na mnogim drugima. Evo, da ti kažem samo jedan primer, opet kad sam živeo u Australiji, moja, zovem ja neku rođaku koja je bila poznata po tome da je jedina u onim vunenim vremenima išla u crkvu. Jedina. Ovi ostali uopšte nisu išli i ona je jedina išla redovno u crkvu. I sad ja pritam nju, zovem je, pitam je kako je sa zdravljem, on već u godinama tetka, i ja pitam je li kako je, li daš dalje u crkvu. On kaže, sine, u crkvu više od komunista ne može da se uđe. Tako meni kaže tetka. Sad možda i tetka ostarila pa prolupala žena, znaš, i tako nešto, ali nažalost sada se znaš, ove sve crkvene manifestacije što imamo, ali proslave i tako dalje, nažalost malo je tu pravih vernika. Ja sam opet išao, sad opet neka bude bogohuljenje, ali kako god hoćeš, znači meni dolazi rođaka sa iz unutrašnjosti, da ti kažem, sa njenim suprugom. I oni sad dolaze u Beograd da bi zapalili badnjak pred hramom Svetog Save. Ja pošto živim ovde sada gde jesam kod Svetog Save, ja sa nekim tamo prijateljima odem sada s njima uveče u hram. I bili smo tamo u hramu, hram onako pun, ali pošto je hram veliki, pravo da ti kažem, blago podseća na Knez Mihajlovu. Znači, narod zuji tamo, kupuje u one dve prodavnice, šeta se okolo i tako dalje. Lepo to izgleda, lep nam je hram i tako dalje. I onda mene ova rođaka, ali zanimljivo je da su ovo dvoje koji su došli, kako bi ti rekao, dosta jaki vernici. Znači, idu svake nedelje u crkvu, čak za mene i preterano, ako ćemo tačno, ali ajde, ozbiljni vernici. I onda mi smo tu bili i ona mene pita, ona je intelektualac žena, znači, i pita mene kad smo bili u hramu Svetog Sava, je li, kaže, koliko ti misliš da ovde među ovim ljudima ima pravih vernika? Pita ona mene. Ono ako ima tu jedno, skupilo se, znaš šta, došao narod tu da prošeta, koliko hoćeš sveta, ja gledam i ne znam da šta odgovorim, pa ja kažem, ne znam šta ti misliš. Ona kaže, ne verujem da ima 5%. Tako ona meni kaže. Dobro, možda je ona prolupala i ne zna, pravo da ti kažem, neću da tvrdim. I mi smo izašli i tako dalje. I sada, kad ja postavljam veliko pitanje na ovoj slavi njegove svetosti patrijarha srpskog, kad mu sabereš sve ove njegove vladike i sve ove njegove goste koji su bili na slavi, pa onda da postaviš pitanje od ovih ovde koji su mu došli na slavu, koliko njih veruje u Boga Isusa Hrista Spasitelja? Koliko njih veruje? Pa ja bih pre postavio koliko ima Srba među njima. Pa dobro, sada ne znam to sada što postavi to pitanje. Ima ih dosta ovde, ajde, nemoj tako. Pa dobro, ja znam da ti da je tebi princ Filip prirastao u srcu, princ ne znam čega, s obzirom da su oni jugoslovenska dinastija, ne znam, ovaj ludi narod više kako, zašto je uopšte opčinjen tim satanistima i tim, da ne kažem, proustaškim ološem Karađorđevićima, ali dobro, Bože moj, tako nam ide, tako smo naučeni, nikako da ugasimo televizora, da uključimo mozak, tomu tako. Ajde, izvini sada opet, pošto sam raspoložen, da ti sad ispričam ovako, ja mislim da je zanimljiva anegdota. Znači, ko ne zna to, znači nekih 60. godina polovina crkve u dijaspori se odvojila i napravila slobodnu srpsku pravoslavnu crkvu i nju je vodio odvojeni, znači episkop koji je odvojio se od crkve, Dionisije, i Dionisije je osnovao slobodnu srpsku pravoslavnu crkvu. I tad si imao, znači jedno, ne znam koliko je trajao, 30 godina si imao dve paralelne crkve u dijaspori, a jedna i druga, kako bi ti rekao, su isto izgledale, isto sve, samo što je administracija bila drugačija.
ovako, sve ostalo bilo isto, kad uđeš unutra naš primjer. E sada ti kad uđeš u slobodnu crkvu koju sam ja pripadao i kad uđeš u ovu beogradsku crkvu, koja je tu razlika bila? Pazi, u crkvenoj sali je razlika drastična. U crkvenoj sali je različita ili kod nas slobodni ti je draža, tu obavezan, Karadžić, Mladić i tako dalje, a kod ovih to nije smelo da se stavi, a draža posebno. I i šta je tu, znači imali smo tu neku paralelu dve crkve. I šta se sad desi? Umro je taj, upokojio se, što bi se reklo, Dionisije i sad sledeći, tamo da kažem, patrijarh, u stvari mitropolit za nas slobodne, bio je Irinej, prezime Kovačević. I taj Irinej Kovačević je počeo da šuruje malo sa Germanovcima, ne bi li se vratili ga i da nešto spoji. I šta je bilo? Kod nas na službi, kada pop, da kažem, peva, on kaže nek Bog u carstvu stu svojem pomene, pa navede sve svece i navede vožda Dragoljuba. Znači, kod nas u crkvi mi smo pomenjali vožda Dragoljuba u crkvi. I onda ovaj Irinej se odluči da to ukine kod nas slobodnih. Znači da se draža više ne pominje. I donese na nekom tamo donese akt, kako bi ti rekao, i pošalje svim sveštenicima da od sledeće službe da se više ne pominje u službi Dragoljub Draža Mihajlo. E onda se desi, neću da ti dam neki zaključak, nego mi sad padne to na pamet. Onda se desi da dva tipa, znamo mi svi, mi tamo smo znali njihova i imena i prezimena i kosu, da njih dvojica u Čikagu, tamo na Novoj Gračanici, gde je bila ova Srpska pravoslavna crkva, ulete u kancelariju Irineja tog, i jedan uzme omču i okači je na zid, na vrh, okači omču. I kaže, slušaj, kaže, preosvećeni, ako sad ne napišeš da se to, da ta odluka ne važi, ovde ćemo da te obesimo. Tomu kažu ova dvojica i stave i stolicu da bude to u redu. I ovaj sada napiše drugu naredbu u kojoj kaže da se od sada i dalje u službi pominje vož Dragoljub. A ono što je meni, ja to valjda nisam znao, to kod nas nije bilo, vrlo je zanimljivo da crkva, znači u jednom momentu imaš to da sveštenik govori o tome da Bog u svom carstvu pomene, pa tu se pominju razno razni sveci, i Sveti Sava i Sveti Nikola i ne znam koje i dinastija Nemanjića i tako dalje, ali je vrlo zanimljivo da se na prvom mestu kaže da Bog u carstvu svojim pomenje dinastiju srpsku Karađorđević. To se i sada ako odeš u crkvu, to se pomene. Pa, ovo što ti sad mene pomenu, da ta dinastija nije bila srpska. Nama je, na primjer, pazi, nama je tamo dolazila u posetu Jelisaveta Karađorđević. I mi smo pravili sad crkva, ja bio čak u odboru za doček. I mi smo sad pravili doček princeze Jelisavete tako što je išla po crkvenim stalama, razumeš, i pravile se tu veselja i eto tu nam je ova. I ona je, pazi, pošto ja sam lično bio, znači, organizacijalno odboru tamo našao za nju ko će da je vozi i ko će da automobil da bude, u koja će da bude glavna recepcija tamo neka grčka i tako dalje. I onda sam i sa njom to dogovarao. Znači, lično s njom kad je došla, dogovorili smo se i ona meni kaže, pazi, meni kaže, molim vas, je li ona, mi smo pre toga imali neke najave, pa ono plakate kako će da bude i ja se sad, u stvari ja se dogovaram pre nego što će ona da dođe, mi pripremili ove plakate, pozivnice i tako dalje i ja sada, zove ona, sam na telefonu sa njom, poslao je sad taj materijal da kaže ako je nešto smeta, ako će ovamo, namo, da se dogovorimo za tu poslu. I ona bila krajnje korektno, lepo priča, srpski, sve je to u redu, međutim ona kaže, molim vas, vidim da vi na nekoliko mesta kažete da smo mi
srpska dinastija, molim vas da to promenite, mi smo Karađorđevići, jugoslovenska dinastija. Pazi, to bilo bre već, ratovi prošli, pazi, kad smo se narali, pazi, ona to meni kaže. I ja opet njoj kažem, izvinjavam se, ja onako kažem, da li ste stvarno i dalje jugoslovenska dinastija, kaže, jeste, jeste, kaže, mi smo tako registrovani, kaže, mi su registrovani, valjda, negde, kao Jugoslovenska, kao, ona je, znači, zvanično, i onda smo je mi zvanično predstavljali tamo na blagi užas ovih četnika razno raznih, da je to princeza jugoslovenske kraljevske porodice Karađorđević. Tako je mi predstavljali na njenu zahtjev. Tako ovo što si ti rekao, da su Karađorđević jugoslovenska, a ne srpska porodica, zato što su nekad bili srpska, ali su promenili se u jugoslovenska, znači neko bi trebao da pita te popove, kako bi ti rekao, i tu crkvu, zašto vi tražite da se u carstvu Božijem pomene dinastija u srpskoj pravoslavnoj crkvi koja nije srpska. Pa daj da pomenemo i onda i kraljicu Elizabetu, jel tako? I ne znam, cara Romanova, ako treba, dobro, on jeste da se pominje jer je sveta. Ali gde će ovi je? Oni će tamo gde je jako toplo. I nadam se... Ili su već tamo. Da će tamo i dostanu i da se nikada više, ako Bog da i sreća junačka, nikada više da se to zlo ne povrati u Srbiju, jer onaj koga zovu ujedinitelj nas je koštao skoro 4 miliona Srba u stotinja godina, tako da nisam siguran da bismo mogli da izdržimo još jedno tako bratstvo, jedinstvo, gde se naš narod unižava zarad nekog novog izmišljenog naroda. Sada gledamo kao posledicu toga da svako, kako manje, svaka malo veća srpska mesna zajednica postaje država i postaju narod, dobijaju nekako svoje pismo, ne znam, obeležija, svoju crkvu i tako dalje, i to se sve otima od nas i mi dalje to čutimo, gledamo i kličemo, kako ti kažeš, srpskoj, takozvanoj srpskoj dinastiji, odnosno samo proklamamo srpskoj dinastiji Karađorđevića.